Nekoliko žaba, najveću progutaj prvu. Jednostavnost, britkost i duhovitost njegovih misli uvijek je gađala pravi centar. Njegove ideje navodile su uvijek na razmišljanje. Posticale želju za promjenom, budile nadu za bolje sutra i gajile veru u nove generacije. Zato je jedan od načina da odamo poštu dr. Zoranu Đinđiću upravo ovaj održavanje takmičenja u besedništvu u kojem učestvuju mladi ljudi. Oni ljudi koji su 2003. godine, kada je on ubijen, još uvijek bili deca. Besede u Zoranovu čast sjajna su prilika da čujemo o čemu i kako danas razmišlja mladost Srbije, koja je inače i ogledala njene budućnosti. I ja vam kažem, kaže jedan citat, gledajte u budućnost. Gledajte u budućnost i tamo ćemo se sresti. I ja. I evo nas danas, ove večeri, već sedmi put u organizaciji Demokratske stranke i fondacije dr. Zoran Đinđić na večeri besede u Zoranovu čast. Za ovogodišnju temu izabran je njegov citat. Reforme u Srbiji mogu da uspeju samo ako osjećanje nade i volje pobedi nad osjećanjem praznog mudrovanja cinizma. Zadatak svih takmičara i takmičarki bio je da sroče besede koje ćete vi imati prilike da čujete večeras. Malo četvrtog marta u Nišu, a nadam se u finalu 12. marta u Jugoslovenskom dramskom Narodnom pozorištu u Nišu. Predsjednik izvršnog odbora Demokratske stranke i Narodni pokret. Miloš Đavić, direktor Centra za edukaciju Demokratske stranke. Miloš Simonović, gradonačelnik. Žiri će večeras ocenjivati kvalitet besede, reakciju u publici. Ja vas najprije molim da još jednom proverite, ukoliko to niste učinili do sada, isključite svoje mikrofone. Zar vam se ne čini da politika u Srbiji danas nema dodira sa realnim životom? Politika deluje dosadno i beživotno. Deluje kao alat za udomljavanje, a ne kao alat za donošenje ispravnih odluka. A možda to i nije čudno u jednoj zemlji sa ovako burnom prošlošću. Samo u proteklih 70 godina imali smo kraljeve, komuniste, anarhiju, pa eto i demokratiju. Pitate se, a šta sada? A šta danas? Danas imamo dva puta.
put rastućeg nacionalizma koji vraća u tu anarhiju ili put kojim je pokušao da ide Zoran Đinđić. Put svesnog i savesnog sprovođenja reformi u zemlji. Ovaj prvi je svakako lakši. Ovaj drugi svakako bolji. Vidite, u tome je i razlika između lošeg i dobrog političara. Loš političar rađe bira manje, ali trenutno dobro, koje, videli smo, biva praćeno velikim zlom. Za razliku od dobrog političara, koji uvek rizikuje malo i trenutno zlo zarad većeg budućeg dobra. Neki naši političari se ponašaju kao i da nisu lideri, već samo puki pratioci mase. Političari bez vizije i ideje, političari proizvedeni šablonski, poput plejbojevih starleta. Jedna ista lica vrte se u krug već 20 godina. Stiče se utisak da se i mi zajedno sa njima vrtimo u krug na ovoj našoj vrtešci zvanoj Srbija. I čini se da nema izlaza. Neću izaći na izbore. Nemam za koga da glasam. Ma kogo došao, bit će nam isto. Nikako. Od tog vašeg stava sve jedno je. Do potpunog beznađa samo je jedan korak. Bolujemo od beznadežnosti. Ali i kako bi drugačije bilo kada kuću nismo gradili od temelja? A temelj je svakako efikasan obrazovni sistem. Sistem koji neće potpomagati stvaranje izgubljenih generacija. Kažem ovo zato što vidim pune ulice mojih vršnjaka. Te na izgled izgubljene generacije lutaju besciljno, puni mržnje prema svima, a zapravo najviše prema sebi. Zato bi đaci trebalo da uče u školi, da budu preduzimljivi, štedljivi, prilagodljivi, da se osposobe za samozapošljavanje, da se osposobe za život, a ne za biro. Jer izgleda da je ovaj naš tumor beznadežnosti i metastazirao u međuvremenu. I to možda baš zato što je većina onih koji su ostali u zemlji dozvolila malodušnosti da ovlada njima. I to možda baš zato što su otišli oni koje je borba za opstanak i želja da rade vukla ka nekoj obećanoj zemlji. Ali obećana zemlja nam ne treba. Ni ja ih ne krivim. Ali ja ću svakako biti ona promena kakvu želim da vidim u svom okruženju. Hajde da svi tako postupimo i otrgnemo se od malodušnosti i cinizma. I verujte mi, Srbija će umesto večite vrteške postati ta obećana zemlja. Hvala vam. Čovek može da preživi oko 40 dana bez hrane, oko 3 dana bez vode, oko 8 minuta bez kiselnika, ali ne može preživeti ni jednu jedinu sekundu bez nade. Nada, to je ono što je održalo naš narod kroz sve ove vekove. To je ono što je vratilo Đokovića iz mrtvih u polufinalu US Opena prošle godine na meču protiv Federera. To je ono što je Obama pružio Amerikancima. To je ono što je održalo našu vojsku na putu preko Albanije. To je ono što Srbiji danas najviše nedostaje. Gde god pogledam, primećujem da se u ljudima polako gasi misao očima. Vidim razočarenje. Vidim neku vrstu pomirenosti sa situacijom. Osećam da je predaja blizu. Svako može da odustane. To je makar najlakša stvar na svetu. Ali istrajati na svom putu, istrajati i pobediti, upreko svim preprekama, kada je najteže, to je najveći uspeh koji čovek može da postigne. Znam da je teško, ali neka izađu na ulicu ti koji su blizu predaje, neka pogledaju u oči svoje komšije, svoje prijatelje, svoje najbliže, neka se sete 700.000 onih
koji nisu imali sreće da budu iznad linije siromašnosti. I neka se onda zapitaju, imam li prava da odustanem? Stalno čujem onu staru, teška su vremena. Slažem se da su vremena teška, ali dozvolite mi da pitam, kada to u Srbiji nisu bila teška vremena? Ovo vreme je vreme kao i svako drugo. Dobro, ako umemo da ga iskoristimo. Ne želim da verujem da rešenja za moje probleme ležu u nekom drugom vremenu, u nekim drugim rukama. Ovo je moje vreme. Ovo je moje vreme u kome ja mogu da promenim stvari. Ovo je moje vreme u kome sam ja slobodan da predložim, da menjam, da sugerišem. Ovo je vreme u kome moj glas mora da se čuje, jer smo se zato borili sve ove godine. Ne dozvolite nikom da vam kaže kako nešto ne možete da uradite, samo zato što on nije uspeo. Ne dozvolite da vam oni koji nisu ni čuli za Andrića, Milankovića, Rakića, govore o tome šta i kako treba da se radi i o tome šta određuje patriotu. Patriote mogu biti samo oni koji iskreno vole svoju zemlju i koji se svakim danom, svakim delom trude da je učine lepšom i boljom, bez obzira na teškoće sa kojima se susreću. Ne dozvolite nikom da vam kaže kako je bitka odavno izgubljena, kako je ovo slomljen narod, kako više nema snage i kako više nema čime da iznenadi. Imao je ovaj narod dosta velikih bitaka i izazova, ali ovo je najveći izazov do sada. Bitka koja predstoji bit će najteža. Neprijatelj je tu među nama. Taj neprijatelj je osjećanje beznadežnosti i apatije. Ona najede naše društvo i preti da ugasi svaki otpor kod ljudi koji žele promene, kod ljudi koji imaju ideje, kod ljudi koji imaju znanje i hrabrost za te ideje sprovedu. Ona najede naše društvo zato što se ukorenila u najglasnijima među nama. Nisu oni najglasniji zato što mi ćutimo. Borimo se mi. I tekako se borimo, ali oni su najglasni zato što ništa drugo i ne rade osim što popuju i pametuju. Taj neprijatelj deluje podmuklo, gušeći polako sve oko sebe. Ako mu se ne suprotstavimo jako i odlučno, ugušit će svaku nadu. Njega je najteže pobediti, ali uspećemo. Uspećemo iz inata. Uspećemo zato što moramo da uspemo zbog generacija koje dolaze. Hvala. Dobro veče. Kako ste? Pa lepo je ovde. Da. Šta treba reći kad vam je neprijatno? Ili je bolje ćutati, držati se po strani i praviti se kao da se ništa nije dogodilo? Ostati neprimetan. Sveti postulat. Jedan od zakona koje Newton zaboravio da obeleži. Jednom sam otišla na casting, koji je počeo kao i svaki drugi. Ime, prezime, godine, Katarina Mitić, 23. Stanite da vas slikam. Iz daljine se čuje, pa neka devojka barem skine jakno, ne snimamo skijaški film. Nema potrebe. Pa u pravu su. Oni već sve znaju o vama čim vas pogledaju. Našem narodu je postao manir da svi sve znamo. Imamo sve podatke o ljudima, gde su oni bili, šta su radili, šta misle, u šta veruju. Teško nam je da ukažemo nekom poštovanju. Reči hvala i izvini ne postoje u našem rečniku. Vrhunac zabave i kvalitetno utrošenog vremena predstavlja nam rasprava o tuđim životima, nepriznavanje tuđih uspeha i žalobojka nad našom ukletom sudbinom. Zašto su ljudi izgubili veru u sebe? Zašto smo toliko lenji da uzmemo život u svoje ruke i izgradimo budućnost kakvu želimo? Zar ćemo dopustiti da nam zavist nagriza dušu? Zar je lakše smišljati bezizlazne situacije samo da bismo imali opravdanje za svoje neuspehe? Koga time lažemo? Stene se ne pomeraju same od sebe. Da li Sizifa moramo gledati sa stanovišta apsurda i kazne? Ili mu možemo ukazati priznanje na snazi koju ima da radi posao sa očiglednim ishodom u kome je pronašao zadovoljstvo? Dokle? Dokle ćemo vreme trošiti na mudrovanje i cinizam? Zoran je rekao, moto koji me vuče napred je
Nikad se ne predaj. Ako kreneš u preticanje, dodaj gas. Radi ono što smatraš da je ispravno, ne ono što će većina da podrži. Kažu, starijeg gledaj, za njim ne idi. Istina. Ceo svoj život slušam te starije kako govore, e, kako je nekad bilo. A ja pitam, šta ste vi uradili? Zašto ste posustali? Zašto se niste borili? Sportista je veliki samo kako je svaki poen važan. U svaki meč moramo ući s nadom da ćemo pobediti. Pobednički duh nas ne sme napustiti do poslednjeg udarca. Ja hoću da se borim i znam da ću uspeti, da me jedna bitka neće slomiti i da ću rat dobiti. Svoje odluke ću donositi sada i ovde, ne od ponedeljka ili sledećeg meseca. Sve što mogu danas neću ostaviti za sutra, jer znam da je sve moguće. Ja verujem. Verujem u sebe, svoj grad, moj Niš, svoju državu, našu Srbiju. Znam da nisam sama. I znam da ima mnogo vas koji delite moje mišljenje. Na sledećem kastingu, kad su rekli ime, prezime, godine, Katarina Mitić, 24. Stanite da vas slikam, samo da skinem jaknu. Nema potrebe. Ima! To jedno ima je sve promenilo. I ima ljudi koji čuju nadu, u to nikada ne smemo izgubiti. Danas mogu ovde pred vama s ponosom da kažem da moja borba nije bila bezuspešna i uzaludna, kako mnogi misle. I mogu da vam kažem da sam ja, Katarina Mitić, 25, zaključila svoj prvi ugovor. I još ću vam reći da to nije kraj, već jedan novi početak. Takmičarka pod rednim brojem. Moji su predstavnici u vladi, moji su prijatelji na funkcijama,
Moj predsednik je na čelu Srbije. Mi ne spadamo u one koji dane provode tražeći tuđe greške iz udobnih kreveta, fotelja ili džipova, iz nekog egzotičnog letovališta ili putem društvenih mreža. Mi radimo i menjamo i grešimo i opet radimo i ne odustajemo. Jer jedino mi u ovom trenutku smemo da pogledamo ljudi u oči i kažemo, u pravu ste, teško je, ali ne smemo odustati. Mogli smo bolje, popravit ćemo, uspećemo. Jedini smo koji preuzimamo javnu odgovornost i za učinjeno i za neučinjeno. Jer takvi smo mi, večiti optimisti. Posvećeni borci za reforme i bolji život, bez obzira na to da li ćemo biti popularni ili ne, bez obzira na ličnu dobit, bez obzira na okolnosti. Jer mi, demokrate, nemamo pravo da odustanemo od reformi. Ako je Zoran za njih dao život, uveren da nas jedino one mogu spasiti, njegovi naslednici i naslednice mu najmanju ruku duguju i strajnost, i veru, nadu i volju da njegov posao mogu uspešno privesti kraju. Jer kako je on rekao, treba da se borimo i treba da verujemo u svoju pobedu i treba da gledamo napred, ka cilju, a ne kao sada, da svaki klinac gleda drugoga, da li ima bolje patike nego ja i da li da mu dodam loptu, jer ćeš ti da budeš taj koji je postigao koš, a ja ne volim da ti postigneš koš, nego mi smo tim koji treba da igra i treba da pobedi. Mislim da to nama nedostaje. Počinje još jedan besmisleni dan. Mrzovoljno ustajem iz kreveta. Pokušavam da pobegnem od svih loših vesti koje me svakodnevno truju. Nervozno odlazim u pekaru. Užasava me gužva, nervira me dok čekam. Smeta mi žagor i sve mi smeta što mi smeta. Šta je ovo? Što se to dešava sa mnom? Zar ovako treba da živim? I to je život! E nije. Neću više da bežim. Neću da pristanem na to. Hoću nešto da promenim. Ali šta? I javlja se svima dobro poznati glas. Ako hoćemo bolju Srbiju, moramo mi da budemo bolji. A ako hoćemo promene, moramo mi da se menjamo. Da. Shvate. Biću samo kritična. Usavršit ću sebe. Neću se štedeti. Pomenut ću granice. Svakog dana ću biti bolja nego juče. Završit ću dan zadovoljna. I zadaću sebi cilj da sutra budem još bolja nego danas. I tako ću da rastem svakog dana. A kad raste svaki pojedinac, raste i nacija. Tu treba biti oprezan. Samoljublje i egoizam ograničavaju vidike. Ja neću ograničene vidike. Nema mesta sujeti. Nema nepogrešivih. Hoću da budem otvorena za sugestije. Prihvatit ću odgovornost. Znam, treba raditi, ići napred i opet raditi. Izborit ću se za svoju šansu. Kako ću ja iskoristiti svoju šansu? Sigurno ne, ako uvek vidim polupraznu čašu. Pronaći ću način i dopuniti polupunu čašu. Verujem u sebe. I hoću da učim. Da učim od najboljih. Spremna sam da se suočim sa svojim greškama i želim da radim na sebi. Ako svako od nas dopuni svoju čašu, društvo u kome živimo neće morati da se Don Kihotovski bori protiv praznina. Cinizam je ako pored svoje prazne, preko ramena gledamo tuđu polupunu čašu i zlonamernom kritikom otežavamo realizaciju dobrih ideja. Prezirem ljude koji ne stvaraju, a ruše tuđe. Da se ceni rad, a ne poza. Dosta je bilo manekena u Srbiji i previše ih ima. Optimisti pokreću svet. Koračam bez straha. Problemi su sastavni deo života.
mene ne obeshrabruju, nego me čini jače. Od njih ne bežim, jednostavno ih rešavam. Svaki rešeni problem donosi mi malu pobedu. Male pobede mi skraćuju put do uspeha, a uspeh svakog pojedinca doprinosi napretku čitave zajednice. Napredak zajednice otvara nove šanse za pojedinca i tako u krug. A evo me danas, puna energije. Polazim na posao i znam da ću učiniti nešto dobro. Ulazim u pekaru i osjećam neodoljiv miris. Unutra je mnogo ljudi, časkaju raspoloženi i spremni za nove izazove. Dok čekam svoj red, imam dovoljno vremena da izaberem. Divno li jutro. I nije bilo teško. Sada se osjećam dobro. Osjećam se mnogo bolje. I znam da kad god izgubim nadu, prizvaću taj svima dobro poznat glas. Ako hoćemo bolju Srbiju, moramo mi da budemo bolji. A ako hoćemo promjenu, moramo mi da se menjamo. Poštovani dame i gospodo, dragi prijatelji. Znamo da svakodnevnicu čine različite vrste problema. Svesna sam, baš kao i vi, neki su manjih, a neki većih razmera. One koje lako prevazilazimo čine nas prodornim, sigurnim, drugi nas plaše. A pomoć vrlo često ne tražimo u nama samima, već se oslanjamo i očekujemo da će doći spolja. Dakle, kako se to mladim svima vama prepoznaje taj pokretački duh? Onaj koji stvara, volja kojom ostvarujemo ono što je dobro za sve nas. Nije li samo odrastanje i vaspitanje uslovilo da mladi, reći ću moji vršnjaci, na različite načine pristupaju rešavanju istih problema o kojima ja govorim? Ja govorim o nemaštini, različitostima, vrednostnim i razlikama u kulturi, nemogućnosti da se prepoznaju kriterijumi i principi za dobar i uređen život. Izgleda da je mnogo lakše osloniti se na druge, na svoje roditelje, pritom ne težiti ostvarivanju sopstvene ličnosti bez pokušaja da ličnim trudom i obrazovanjem postignemo kvalitet. Neostvareni zanemarujemo sebe, svoje predispozicije, vrline, jer ne koristeći ih i ne razvijajući ih postajemo beskorisni. I mislite li da se u ovakvom čoveku može ostvariti bilo kakva ideja za izlazak iz teške situacije? Reforma koja će slediti jednu takvu ideju. Ova naša demokratija dozvoljava nam da se svako bori na svoj način. Dozvoljava da se svaki pojedinac ostvaruje na sebi svojstven način. Ali da li samo pojedinci treba da vuku celo društvo? I šta ćemo sa ostalima koji su bez ideje i snage? Vlastito delo je najbolje moguće merilo šta smo to dobro uradili i koliko smo pomogli drugima. Ako imamo za cilj da zajedničkim trudom i obrazovanjem postignemo kvalitet, onda je potrebno da znamo šta je vredno truda i napora, šta su nam prioriteti. Pojednostavimo svoj život. Razmislimo o ceni koju plaćamo za ono što stičemo. Da na kraju dobra kupovina ne postane veliki gubitak. Jer zapravo najsrećniji je onaj koji je zadovoljan malim stvarima. I zapravo, sve što činimo zaista je nebitno, ukoliko u to nije ugrađena namera, čiji je cilj pobeda, jer ako uspeh dolazi postepeno, ne treba da gubimo ni hrabrost, ni strpljenje. Recept koji ću širokogrudo, balkanski, podeliti sa vama, preporučuje se samo na prazan želudac. I to na posebnu vrstu praznog želudca. Prazan želudac stanovnika Republike Srbije. U prevodu na ostale jezike može izazvati mučnine, prozapadni bol u stomaku, te povraćanja Evropske unije, što svakako ne želimo. Opasno ga je čak prevoditi na različite dijalekte, s obzirom na raznolikost plemena koje obitavaju u Beogradu i van Beograda. Verujem da ste željni
ovog mog modernog prepisa, pa ću početi sa odavanjem tajnih, a sveprisutnih sastojaka. Po ugledu na najveće svetske kulinare, umutiti tri kore lažnih obećanja, presipanja iz šupljeg u prazno, iz kalendara u kalendar, iz mandata u mandat. Kore su sačinjene od brašna, toliko željnog oči naših nedoslepelih građana i šećera, kojim se pokušava zasladiti viševekovna tuga, u očima koje jedino od luka ne umeju plakati. I ublažiti lament nad onim što naše nekad bejaše. Polupati nekoliko jaja, ne bi li se ova razuzdana, korumpirana smesa mogla održati u gurmanskom srpskom stomaku, a sve uz pomoć specifične nacionalne metode. Odvajanja žumanaca mladih srpskih genija, iz belanaca njihovog okruženja i slanja u beli svet, mozgoodlivnicom. Kada kora malo porumeni, shodno crvenilu na obrazima shvativših građana, smanjiti intenzitet lažnih obećanja i prenemaganja prilikom daljeg pečenja. Kora će doduše ispasti malo šupljikava, ali ne bojte se, pa to je da bi ličila na naš državni sistem, tako selektivno propustljiva. A što je više podmazujete, maslom naravno, to veća šansa da dobijete ono što želite. Krem intelektualne elite ostaviti zatrpan drugorazrednom čokoladom neprofesionalaca. Iz sve opsežnije čokoladerije privatnih i kvazi fakulteta, sa najmoćnom svetskom artiljerijom puškica i tehničkih pomagala. Posebnu aromu dodaće šaka oraha, onih koji znaju da rade sve, sem onoga šta rade. Ali njihove greške onako najčešće pokrije zemlja. Pilovati sve korice i okolo sa strane, ne bi li se još više zamazale obrašnjavele oči. Najbolje je pripremati uz melodije burnih pokliča, pomodara svakog carevog novog odela. Nikada nisam imala borđijske nagone. Tako da ne sumnjajte u toksičnosti izloženog specijaliteta. Ona nije ishod recepta. Ona je poštovani u nama. Ogorčenost koju nosimo vekovima i decenijama kroz razlobojnu Srbiju, koja je crvenela, žutela i modrela u naše ime. Ja jesam gladna života u prihvatljivijem okruženju. Želje da naš dinar opet negde zazveči. Mogućnosti da ću se jednog dana zaposliti. Zamislite gde? U Srbiji. Da ću biti lučonoša reformi i nastaviti da volim ovu našu Srbiju, makar onoliko koliko je već sada volim. Ja samo mogu imati nadu i veru da će ovakav specijalitet prestati da hara srpskim podnebljem. Oni mogu imati želju da nastave sa konzumiranjem istom u kulinarstvu isprazne mudrosti i cinizma. Ja ne znam jeste li vi ja ili oni. Za svaki slučaj poželeću vam prijatno ogladnela moja Srbija. Početak. Svaki je težak, ali i bitan, jer tim jednim početkom počinje put od 1000 milja. A na tom putu, kako je Zoran govorio, potrebni su nam svi. Naročito zato što naš put vodi u reforme i bori sutra. Bez obzira da li je neko demokrata ili republikanac, da li je neko monarhista ili ne, bitan nam je. Ako može da završi posao, ako ima želju, volju, ako ima znanje. Počnimo ljubav iz početka. Kako se divim tim ljudima koji su uspeli da kažu te reči i da zajedno sa nama krenu da ga rade bolju budućnost. Da ostave njihovu prošlost iza sebe i da krenu da stvaraju ono za što se svi zalažemo, za bolju Srbiju. Na tom putu kojim koračamo nismo jednaki. Razlikuje nas naša boja očiju, boja kose. Svi smo mi te kockice mozaika
koje su različite, ali koje tako stvaraju tu lepu sliku Srbije. I šta je onda šta ono što nas sprečava da učinimo nju lepše? To je upravo onaj strah od bojazan, od osuda, od onoga kako će ostali reagovati, šta će oni reći. Bojazan od neuspeha. Jer kao što rekoše, ako mi predvidimo naš neuspeh, lakše će nam pasti. Jer smo bili mudri dovoljno da njega vidimo. A nećemo žaliti nad uspehom. I potrebno je da budemo složni tim putem reformi kojim koračamo. Da shvatimo da je naš cilj mnogo veći od nas samih. I da onda, kao u priči s čitanke u ocu koji ima sedmoro sinova, koji nisu složni. I onda im donese sedam štapova, ne da ih tuče. Jer batina je izašla iz Agaja zato što i tamo nije bilo ni mesta. Već da im pokaže da i njih, kao i te štapove, svako može lako da slomi. Ali onda kada su svi zajedni i kada su složni, tada su nesalomili. Potrebno je da znamo da svi doprinosimo različito cilj. Da znamo da naše obrazovanje, znanje, da naša energija je tu bitna. To je saznao jedan vanredni inženjer NASA kada je jedne noći vanredno radio i onda primetio neku senku koja se šunjala oko stolova njegovih kolega. Ustao je i vidio je čistačicu koja je još uvek tu. Upitao je, zašto ste još uvek ovde? Zar nije vreme da odete kao i svi? Ovde sam da bi vam pomogla da nas ponovo odvedete na mesec. Kako? Upitaju. Gospodine, ako ćete da razmišljate o tome zašto pod nije čist, ili o tome zašto je u ovom uglu puna korpa otpadaka, kako ćete nas odvesti na mesec? I u paralu. Setite se kada je Zoran ulazu i u jednu fabriku video sat. Lep sat. Divan sat. Ali sat koji nije radio. Tada je rekao. Imate problema sa sirovinama, imate problema sa obrtnim kapitalom, ali u čemu je problem da ovaj sat radi? Hajmo da svako od nas uredi malo, onoliko koliko može. Hajmo da ne nalazimo više opravdanja i izgovori u drugima i u svetskim zaverima. Tako možemo da pobedimo mudrovanje prazno i cinizam i da krenemo u reforme. A da bi one bile uspešne, potrebno je da ne potcenjujemo druge. Ne precenjujemo nas. Potrebno je da ne čekamo da se one desne, da će da ih inicijeliti. I ono što sam naučio od jednog vozača tramvaja, potrebno je da za društvo koje je ušlo u promene, svi njegovi, ili većina barim članova, se svakoga jutra budi sa idejom velikog istorijskog trenutka. Nečeg veličanstvenog, nečeg velikog. On se sa tim osjećanjem budio i sa tom mišlju svakoga dana kada je vozio decu u školu, zaposlen na posao, domaćice na pijacu kada ih je vraćao domovima. Sa tom mišlju se probudio kada je načinio mali korak za njega, a veliki za Srbiju i poveo na svoje reforme. Slobodno reći da je i ovo sada ništa drugo do prazno mudrovanje. I bit ćete u pravu. Sve što nisu dela, jeste prazno mudrovanje. Ko vama uopšte garantuje da ovo što ja pričam nije jedna najobičnija laž? Ali to je jedino u što se danas svi i uzdaju. U običanju. Vidite, reči su ptice. One visoko, visoko lete. Hvalite te ptice i ostaćete prazni krug. A divite se baš tom tu pored vas što samo sklanja blato sa puta i seje novo seme u nadi da će proklijati, a da ga vi nećete zgaziti i vidjet ćete mnogo više. Vidjet ćete mnogo dalje. Evo, ja sam student pravnog fakulteta. Da li znate šta su mi govorili kada sam upisivala fakultet? Šta ćeš tamo? Naša zemlja ne zna šta će s pravnicima, svi su na birovu. Da studiram da bih završila na birovu?
Pa imati bolju budućnost znači želeti. Želeti promene. Ali kakve promene očekivati ako se isti ne nadamo? Od koga? Od koga reforme zatražiti ako izaberemo pogrešno? U tome je suština demokratije. Da biramo koga hoćemo, da otvaramo vrata kome hoćemo, da tražimo reforme kakve nikada nismo smeli zbog straha da će nas pojesti sopstveni sistem. Ali, ako se bojimo, zašto Srbiju nazivamo zemljom šampiona? Da li i naši sportisti, kada je najteže, kada im ne ide, odu na tribine da postanu puki posmatrači ili naprave plan, zacrtaju cilj, izađu na teren, daju sve od sebe i pobede. Vreme je da ta ista snaga, da ta ista želja, taj isti inat i Srbiju povede u bolju budućnost. Zoran Đinđić je govorio, potreban nam je novi socijalni konsenzus, odlaganje svih sporova i sukoba, zavrtanje rukava, uvođenje reda. To je reforma. To je delo od kog treba krenuti. Svakako manje nego njegovo veličanstvo obećanja, ali to će biti značajan korak za našu zemlju. A nekad je bolje preskočiti jedan stepenik nego uzaludno smišljati kako da se dođe do vrha. Najveći neprijatelj naše želje za promenama jeste upravo sopstveno obeshrabrenje da nećemo uspeti, da ćemo pasti sa tog stepeništa. I pašćemo, ako dopustimo da nas vodi ruka onoga koji prazno mudruje, a ne onog čije su dela mudre. Složit ćete se sa mnom da je grozno živjeti u tami, da je grozno živjeti u neznanju. Neki od nas imaju tu sreću da stone tu tamu, da progledaju. Oni će vam reći gde smo, da li smo na dobrom putu. Mogu vam reći da li smo dvorska luda ili kralj, da li je naša žrtva opravdana. Ali ima i oni koji vole da žive u tami, jer tamo vide samo ono što žele da vide. E pa, gospodo, najpre progledajmo, posmetremo malo više dela, malo manje reči i možda će to biti najbolja reforma koju Srbija ikada može da doživi. Hvala. Bila jednom jedna devojčica koja je verovala u bajke i u srećne završetke istine. Naravno, cela situacija je komplikovana. Prvo, nađe neka ždaja ili slična nevolja koja se suprotstavi srećnom završetku, a onda se pojavi princ koji prebija ždaju i spasi princezu. Nije bilo ni trunke iskrenosti, ni u princezi, ni u princu. Čak je i ždaja na kraju priznala da je bila malo nevaljala. I sve te princeze čekaju svog princa koji dođe obično na belom konju i sa krunom na glavu. Kasnije se ispostavi da je princ nastao od žabe koju je princeza poljubila jer je verovala da će je poljubac žabe bez gađanja možda doneti sreću sa prelepim princem. Da li vi verujete u bajke? Naši preci kažu da se one ostvaraju samo i samo ako verujete u njih. Mi svi želimo da verujemo u njih, ali su nam silne predrasude, lični problemi i neuspesi prepreka ka tome. Kako da verujemo? Kako da verujemo kada živimo u jednoj srpskoj bajci u kojoj nema princeza, nema prinčeva, samo ždaja? Svakog dana, samo ždaja, nova ždaja, nova ždaja. I nigde srećnog završetka. Pokušali smo da napravimo, da promenimo neke stvari sa jakim ljudima, stabilnog karaktera i jake moći, velike, veličanstvene. Ali smo i to prokockali jeftinim obećanjima. Niko ne želi da ostane ovde
gde niko ništa ne želi promeniti. Pa sad, ako se povežemo sa prethodnom bajkom, moramo razmisliti da li čekati tog princa koji će nas spasiti bede i očaja, ili ko zna, možda početi ljubiti žabe, pa možda neko od njih bude i princ. Citiram, najsrećniji je onaj čovek koji učini srećnim najviše drugih ljudi. Diderot. U ovoj zemlji niko ne čini srećnim druge, jer prvo očekuju da budu i sami srećni, naravno. Mi svi želimo u Evropu, jer smo čuli da je tamo dobro i sve. Ali mi prvo moramo verovati da mi stvarno tamo možemo i otići. Evo, slušam pre neko veče, baka i deka, penzioneri, sede na klupi, čitaju novi. Ja galantno sednem preko puta da sačekam svoj autobus. Slušam onako tine. Draga, vidi, piše da nećemo do 2012. u Evropu. Dragi, pa ja nisam ni verovala da ćemo do 2012. ući u nju. Pa nisam ni ja, ali su pričali ljudi. Pa i ja sam pričala da se do 20. godine neću udati, pa si me prevario. Citiram. Ako neko zlo zbog nečega mora postojati, onda ga učinimo manje štetnim i škodljivim. Pelagić. Zlo uvek postoji. Njega se ne možemo otarasiti, ali ga možemo učiniti manje štetnim i škodljivim. Moramo verovati da mi to možemo, jer uspeh dolazi iz glave. Reforme u Srbiji se neće ni same sprovesti, ni promeniti naše loše navike. To moramo učiniti sami. Moramo verovati u nas, u našu decu, u naše roditelje, u naše vladare. Moramo svaku novu ideju podržati. E sad, ako se pojavi koja ždaja, uvek je možemo grupno eliminisati, jer teže je polomiti gomilu prutića nego jedan prut sam. E sad, možda se neko predstavlja da je princ, a u stvari žaba, ili je žaba, a princ? Pa da li je ovo onda žaba ili princ? Ja ću pokušati. Ništa. A ti, princezo, veruj u sebe i dostići ćeš puno. Reforma. Da, potrebna nam je. Što pre, što temeljnija i što efektivnija. Ja nisam došao ovde sa ciljem da govorim o trenutnoj vlasti. I nisam došao da dajem savete o tome kako treba voditi politiku, jer to meni nije posao. Došao sam kao posmatrač sa idejom, sa namerom da probudim u svima nama ono što je odavno misaona imenica u našem narodu. Došao sam da kažem da borba nije završena, da još možemo da se podignemo kao feniks iz pepela i usmerimo naš plemeniti duh ka jasnim ciljevima i vratimo ga pravim vrednostima. Mudar čovek oblikuje sebe, a budala živi samo da bi umrla. Zar da prepustimo našu zemlju da živi samo da bi umrla? Moj odgovor je ne. Treba da se probudimo iz kome, praznog mudrovanja, i uzemo stvar u svoje ruke. Ne treba zemlju ostaviti da umire, posmatrajući to vezanih ruku i poluzatvorenih očiju, ne shvatajući da mnogo toga možemo da uradimo. Nemojte mi reći, kasno je za to, probali smo pa nismo uspeli. Nemo toga ništa, svi ste vi isti. Ili, ovde se više ništa ne može uraditi. Ja ne želim i ne smem da verujem u to. Isto tako ni vi ne smete da verujete u to prazno mudrovanje i širenje pesimizma. Zar treba da se odužimo našoj otadžbini?
tako što ćemo je pustiti da umre, natopivši krvlju svaki pedalj, zaboravljajući šta je ona učinila za nas. Nemojte okretati glavu pred mojim pitanjem. Duboko u sebi znate odgovor. Cilj opravdava sredstva. Stoga, neka nam cilj bude boljitak, a neka nam sredstva budu nada i volja za ostvarenje istog. Ostavimo cinizam i pesimizam sa strane, ma zaboravimo ih zauvek. Naša Srbija je plodna zemlja, a naša mladost i vaše iskustvo su seme iz kojeg treba nići cvet uspeha i boljitka. Ja sam sada ovde i govorim sve ovo da bi dokazao da među nama i dalje ima energije, da se nismo prepustili slučaju, barem ne još. Hvala. Reforme su uvek plivanje uz vodu. Reforme su uvek sukob sa nasleđem, mentalitetom, interesima, inercijom i entropijom. Ovako je govorio dr. Zoran Đinđić. Reforme su stvari buđenje jedne države, po meni. Jednom su me pitali kakvo buđenje. Ja sam im ispričala priču o beskućniku koji je krenuo na počinak. U smeću je pronašao komad starog hleba za večer i uputio se na obalu reke. Počela je da pada kiša, a on se umotao u svoj stari iscepani kaput i legao na obalu da zaspi. U jednom trenutku naišla je limuzina, a iz nje je izašla prelepa devojka i obratila mu se. Dobri čovače, nećete valjda ovde prenoćiti? Hoću. Ne mogu to da dozvolim. Pođite sa mnom u mom domu da se tamo naspavate posle jedne dobre večere. I tako na njeno insistiranje, on uđe u automobil. Posle nekog vremena došli su do jedne vile oko okužene lepim parkom. Na ulazu ih je sačekala posluga kojima se devojka obratila i rekla da pruži čoveku sve što mu je potrebno. Oni su ga odveli u odeljenje za poslugu. Devojka je otišla, presvukla se i pripremila za spavanje, a iznenada se setila svoga gosta. Sišla i videla da iz sobe gde su ga smestili dopire svetlost. Pokucala i zatekla ga budnog. Da li ste dobro jeli? Da, hvala vam, nikada u životu bolje nisam jeo. Da vam nije hladno? Ne, krevet je topo i udoban. Mislim da znam u čemu je problem. Možda vam treba malo društva. Hoćete da se pomerite i napravite mi mesto u krevetu. I tako ona mu priđe, on se pomeri i pade pravo u reku. Ovo niste očekivali. Probudimo se. Kada uspemo da svoje iluzije zamenimo stvarnošću, a svoje snove činjenicama, tada ćemo izaći na pravi put, a nećemo pasti u reku. Treba nam još jedan život. Jedan, ne predugačak, već dovoljan. Da vratimo ono što je izgubljeno. Da opostimo ono što je neopošteno. Da ispravimo ono što je pokvareno. Treba nam još jedna šansa da pokušamo. Da sakupimo sve kockice, promešamo. Valjda imamo pravo na još jedno bacanje. Treba nam još jedan dan za želje. Treba nam još jedan besplatan poziv. Treba nam još jedna šansa da uspemo. I da, kriva sam, priznajem. Ali me nijedan sud na svetu ne može osuditi. Zato što verujem u sebe, zato što verujem u bolje sutra. Zato što verujem u moju Srbiju. Neki će reći budala. Ne, nikada. Srbija, službeni glasnik i mnogo druga. Ja sada pozivam predsednika žirija, gospodina Marka Đurišića, proglasi pobednika ili pak pobednicu današnje takmičenje. Dobro veče. Ja želim da se zahvalim svima vama koji ste došli, da se zahvalim svim večerasnim učesnicima. Jednoglasna utisak i ocena žirija je bila da je ovogodišnje kvalifikaciono takmičenje bilo daleko bolje nego prethodnih godina.
i da je kvalitet svih učesnika i svih beseda bio na izuzetno visokom nivou, te je posao žirija bio utoliko teži, jer se trebalo opredeliti i nažalost samo jedan od večerašnjih učesnika biće u polufinalu. Stvarno je bilo odličnih beseda i verujem da ste svi, kao i mi iz žirija, uživali u besedama svih ovih 12 mladih ljudi. Naravno, žiri ima tu nekad kontroverznu ulogu, a to je da proglasi, makar za nas pet koji smo sedeli u žiriju, one koji su na nas ostavili najveći utisak. I ja ću sada redom pročitati tri najbolja, po našem utisku naravno. Možda ćete vi podeliti naše mišljenje, možda i nećete. Ja vas pozivam da, bez obzira na to da li se slažete sa našim izborom, budete i na polufinalnom takmičenju ovde u Nišu, ako bude u mogućnosti da bude i u Beogradu, i da podržite večerašnjeg najboljeg besednika po oceni žirija. U svakom slučaju, ja se svim ovim mladim ljudima koji su večeras učestvovali zahvaljujem i što su učestvovali u ovoj akciji. Pozivam ih da u skladu sa onim idejama i uverenjima koji su izneli u svojim besedama nastave da žive i da rade, i verujem da ukoliko to bude slučaj da će imati uspeha u životu i da će pomoći da se reforme u Srbiji ubrzaju i završe. Treće mesto po oceni žirija dobila je Iva Antić. Drugo mesto, Katarina Mitić. I prvo mesto po oceni žirija, Katarina Arsić. I još jednom, evo, da pozdravimo i ostale učesnike, Vladimir Vukić. Ja se izvinjavam, ali moje godine bez ovih naočara ne ide više. Išlo je nekad, da. Violeta Avramović. Predrag Panić. Milena Prebiračević. Marko Vanić. I Katarina Delčev. Još jedna Katarina Avramović. Božidar Stojičić. I Ana Momčilović. Hvala vam još jednom što ste po ovom vremenu došli, odvojili vreme, podržali ove mlade ljude i molim organizatore da ih podržavaju i u buduće, da ih ne zaborave posle ovog takmičenja. Hvala vam još jednom što ste došli. Thank you.
Thank you.